ovaj Mađar koji... Sidneju. Dođi na mi gleda. Zašto ti niko nisu ti da me gleda? Ja ne znam što ti svaki godin sam snimak. I donja! Ja vidim. Znači, Kirela da je crnana, je crnana. Bitno da slika nikad ne vidimo. Da, mi znamo koga treba uzeti. Da se kompletiramo malo. Da, evo vidite.